Prema tome, kapitalisti znaju, oni moraju da nađu nešto drugo. To je struja, to su baterije, oni rade na tome, i naravno naučnici, naučni instituti, širom sveta su angažovani, najbolji umovi rade na tome, i doći će do preorijentacije. A onda vidite šejke, oni pametniji među njima, traže u Srbiji ili drugde plodno zemljište i korumpirane ili lako koruptivne političare, koji će da kupe, koji će da kupe pola zemlje plodne i tako će da reše neke probleme. Oni gluplji. Oni će sačekati kraj nafte i onda će narod da ih juri. Jer ni ta autoritarnost koja je karakteristična za te društveno-političke sisteme neće moći da ih spasi. Oni i sad žive izuzetno udobno, to je onako eufemizam za jedan život u medu i mleku, a ti narodi manje više problematično. Ali kada dođe to da više nema izvora, da oni ne budu zanimljivi, recimo Saudijska Arabija, na osnovu čega je uživala i uživa i dalje podršku Sjedinjenih Američkih Država kao imperijalne sile? Pa na osnovu toga. Znači, onog trenutka kad nestane nafte, oni će biti potpuno nezanimljivi. Nisu toga svesni. I nesreća većine političara koji nisu državnici. I tada oni gledaju ili od izbora do izbora, to je recimo u našem slučaju, ili u slučaju tih polufeudalnih gospodara, njima je sjajno, oni imaju 150 žena, 300 dece ili više, odlično. Ne moram da se bavim državnim poslovima. Kratkovido. Neće trajati do veka, ili možda će trajati dok on živi. Ali da li zaista ne misli o svom